Pozdrav ljudi i dobrodošli u novo drvljenje. Moj današnji gost je, pa mogu slobodno kažem, jedan autentičan lik naše muzičke scene. Mislim da je i mnogo više od toga. Čovjek koji stvarno u svim svojim nastupima odiše utiskom nekoga koji ima vrlo široka interesovanja i koji je vrlo interesantan i zanimljiv lik. Misliš drvi na sve strane? Eto, ako ništa drugo, ime emisije ti definitivno paše. U pitanju je, ako kažem Aleksandar Petrović, onda ćete verovatno da se iscimate i zapitate koji, pošto svako od vas zna nekog Aleksandra Petrovića. Aleksandar D. Petrovića. Aleksandar D. Petrović. Dobro, da rešimo i tu dilemu. Da, Aca Celtic je moj gost. Aca, dobrodošao, hvala ti što si tu i prvo kako si? Pa da ti kažem, sasvim, što bi rekao Joca Memedović, sasvim prirodno. Mislim, ovo su neki uslovi u kojima ja najčešće obitavam, s obzirom da je meni profesija radijska i onda je meni to prirodno okruženje. Da, pa kad kažem kako si, ne mislim samo na ovo okruženje, već i opšte na moment u kom se nalaziš, s obzirom da je mart mesec ne može da bude aktuelniji kada si ti i tvoj bend u pitanju tradicionalno svake godine. Slažem se s tim što, znaš kako, kao i svi sisari, teško se prilagođavam na ove nagle promjene temperatura, pa mi onda to malo kvari raspoloženje, ali bože moj, preživjet ćemo. Sinoć Beograd, tradicionalni koncert, St. Patrik, kako je prošlo? Bio je sold out 5 dana unapred i ozbiljno sam bio u iskušenju negde tamo utorak i sredu da telefon definitivno ukinem kao napravu u sopstvenom životu i da ga bacim kroz prozor, ali dobro sad, sve to ide u rock službe i naročito je lepo naravno kad znaš da ćeš imati punu halu kad imaš raspored koncert toliko unapred. Jedino mi je žao što nismo ostavili još jedan dan pa da svi koji su želeli da dođu da mogu da budu prisutni. Ali dobro sad, bože moj, negde sam pomenuo da imamo negde u planu neki open air na leto, pa sad, eto, nadoknadit ćemo na ovaj ili onaj način. Ko nije stigao sinoć u Beograd iz ovog ili onog razloga, Bogu hvala, imamo sad ovog Sokola, lako se stigne do Novog Sada, fabrike. Leti. Šta očekuješ večeras? Često ste u Novom Sadu. Pa, znaš šta, ja stalno pričam, Novi Sad je moja druga kuća. U stvari, ja i dan danas ne znam da li smo više svirali u Beogradu ili u Novom Sadu. Jednog dana ću sednem da prebrojim sve, kad me ne bude mrzelo, ali ima tu par godina koje nisam pisao, nisam vodio evidenciju, tako da ću verovatno biti samo približno u pravu kad to sve uradim, ali čak negde mislim da smo više koncerata imali u Novom Sadu nego u Beogradu. Kako je došlo do toga? Slučajnost ili neki poseban odnos sa publikom ovde? Pa nemam racionalno objašnjenje, osim da je uvijek bilo pravilo da se ne svira prečesto u Beogradu, s jedne strane, a s druge strane Novi Sad nije imao to opterećenje. I mi smo tih prvih godina čak prilično šarali po mestima. Znaš, te akustični koncert u sinagogi, te full koncert u, ne znam, recimo Tremi, pa je bilo je raznih mesta. Beograd je i dan danas ograničen. Imaš KST, imaš SKC, imaš Dom omladine, SKC više faktički ne radi. I od tih međuprostora između onih malih klubova i hale ti nemaš ništa drugo. Sad tu je Novi Sad u prednosti i onda te Kvoter, te Fabrika, te Dom kulture, te Gerila i tako dalje, mnogo je veći dijapazon mogućnosti i onda je verovatno i to razlog. Da, rekao si jednom prilikom u jednom svom intervju da se sećaš svakog od vaših 1000 plus koncerata koliko ste imali, pa ako bi morao da izdvojiš jedan ili nekoliko novosadskih, ajde da probamo da svedemo na nekoliko. Prvo je kako se sećaš Blokstoka 2018. To je Pa jedan od boljih, da. Ajde malo hvalite me usta što se kaže. Ne, sve je to u redu, jedini problem su bili komarci, ubiše nas, ali dobro sad, do kraja tonske se i to rešilo na neki način, znaš, otišli ljudi u legalu. Da, to je bila neka godina, hoće kiša, neće kiša. Posle sam čuo da je u Kisaču, koji je 10 km odatle, možda i manja lupam vazdušnom linijom, da je bukvalno proteknjala ozbiljna oluja, a nas je iz nekog razloga promašila i dobro je da je tako, a mislim, koji svaki blok. Dobro je za koncert, naravno, odlično, i baš je bilo tako. Bilo je odlično, slažem se. Mnogo ljudi koji su učestvovali u koncertu. Jeste, i bio je ozbiljan line-up. Dakle, ako se ja dobro
sećam Love Huntersi, Pero de Formero, Ritam nereda i mi. Ne znam da li još neko bio. Su bili neredi te godine? Jesu bili neredi i te godine. I te i sledeće valjda. Sledeće sigurno sa Mortal Kombatom. Ma sećam se da je pre nas na Tonskoj bio Fish, nešto je radio na Bini, a sad moguće da sam pobrkao da je ipak Pero de Formero pre nas radio Tonsku, ali sve mi se nešto čini da je i Ritam nereda bio. Možda su došli da se vidimo uopšte, sad ne mogu da vratim baš sve. Vidiš, da, imali smo tu, kuriozitet, dva benda koje su, da kažem, možda i najjača tu bila što se tiče line-upa i mase koji su privukli, koji pevaju na engleskom, što nije tako baš karakteristično za Blockstocka, prošlo je vrhunski. Pa vidi. Ne mogu i dan danas sebi da objasnim zašto je bilo toliko ljudi tada. Evo sad ću ja da ti, kad već pominjamo taj engleski, ja ne mogu da zamislim Love Hunterse na srpskom prosto zato što su od početka na engleskom. I to je tako. Tako je, da. Sad, s druge strane, irski folk na srpskom, tek to ne mogu da zamislim. Mislim, nije da nismo probali. I kako je zvučalo? Kao neke druge verzije folka ili Ne želiš da znaš. Ali probaj recimo da prevedeš neki White Snake na srpski i bit će ti jasno. Znaš, otprilike, to je najblaže što molim. To mora da se uradi vrlo pažljivo, nema smisla prepevavati tekst u originalu prosto zato što je to besmisleno, jedino da se dopisuje neki tekst koji bi bio smislen na srpskom, a to je sad onda malo, kako bih rekao, skrnavljenje originala, odnosno tradicionala, i onda s moje tačke gledišta mislim da to uopšte ne bi bilo u redu. Jasno. Da. I kažu, recimo, sećam se jedne epizode u PGP-u, kada su vampiri onaj prvi revival kao objavili i došli su u PGP da pregovaraju o izdanju i trebali su da izdaju album koji se zove Monkey Food, iza koga je stajao začudo i Kornelije Kovač. I to je bio jedan potpuno kvalitativno drugačiji album od onoga što su vampiri pre toga radili. Međutim, odbijena je verzija na engleskom, prosto zato što ljudi verovatno nisu skapirali da bi publika prihvatila možda i to na engleskom, i onda su vampiri ostali čisto na srpskom bendu, jel? Eto. Da. Ajde malo taj St. Patrick koji je za tvoj bend, mislim, svakako jako interesantan datum. Sinoć ste imali, pomenuli smo taj koncert u Domu omladine, tradicionalni vaš. Šta za vas, šta za tebe predstavlja taj datum uopšte? Pa znaš kako, ti kad pogledaš sve što sam u ovom domenu mog nekog izražavanja dobio sam od tog datuma. Na neki način. Naravno, ne bih se to ograničavao samo na datum i samo na samu ličnost Svetog Patrika i tako dalje. Bilo je tu mnogo čega, raznih i uticaja, raznih okolnosti koje su dovele do toga, ali taj 17. mart je se ustoličio kao nekome Nova godina, kao nekome slava, kao nekome rođendan. I nama je to sve u istom. I kad tako sagledavaš stvari, ne možeš da budeš racionalan i ne možeš prema tom datumu se odnosiš kao prema bilo kom drugom. Prosto to je taj jedan dan u godini kada je sve drugačije i kada je sve naše. Nažalost, naravno, mi ovdje imamo i drugu konotaciju tog datuma, mnogo nesrećniju, ali s druge strane, znaš, kad mi pogledamo unazad, pa ipak smo mi sa našim razumevanjem 17. marta stariji od toga. I onda je to. Da, imali ste tu, pričao si jednom, ajde, da li nesrećnu okolnost, ali u svakom slučaju neobičajnu, da ste i tog nesrećnog 17. marta morali ali svirali. Ali to je bilo, to je najteži koncert definitivno koji smo ikada imali. Sold out SKC i ono što se dešava dole na Kosovu. Ni da otkažeš, ni da pevaš. I šta je kompromis? Kompromis je... Krenuli ste baladom, to se priča. Jedan jedini koncert koji smo krenuli baladom. I verovatno je posle toga već nekako se uzeo zamah
pa se krenulo u onom pravcu uobičajenom, ali taj početak to je bilo jezivo. Da, pa kažem, eto, često ste u Novom Sadu, bili ste par puta i u ovim nekim pivskim izvedbama, jel? Ne samo u Novom Sadu, već i generalno po Srbiji. Vi ste jedan od retkih bendova, neću kažem jedini, zašto ne znam, ali jedini za koji ja znam da ima svoje pivo. Pa te htjeli pitati, eto, kako je došlo do toga, i kasnije imam neki follow-up na tu temu, ali prvo, kako ste došli do toga da imate svoje pivo, odakle uopšte ta ideja i kako je došlo do te saradnje? Pa znaš kako, to je već neko vreme trend na zapadu. Dakle, Iron Maiden imaju Trooper beer. Motorhead imaju, ne znam kako se zove, Motorhead wine, recimo. Evo sad, u najnovijem periodu Amorphis ima svoje Beer from a Thousand Lakes ili Vodka from a Thousand Lakes, nisam sad 100% siguran. Motorhead je čak imao i duvan za burmut ili duvan za šmrkanje ili tako nešto, ili duvan za žvakanje čak, kao merchandise i kao proizvod, jel? Da. I to je negde došlo kao neka ideja prilično spontano. Ja sad ne mogu uopšte da se setim kome je to prvo palo na pamet, ali verujem da sam ja u stvari to kad su Maideni izbacili, da je tu meni već negde onako crv proradio. E sad, paradoks u celoj priči da ja ne pijem, pa onda kao nisam mogao ni da probam. Ali... ne piješ baš ni? Ni. 0, 0. Pa dobro sad, znaš kako. Ja sam čovjek koji je... Sticajem nekih zdravstvenih okolnosti ili jednostavno odvoj? Ja sam čovjek koji radi na binarni sistem, ili sve ili ništa, 0 i 1. Znaš, ili je 1 ili je 0. Pa je li bilo jedinice kroz život? Bilo je nekada, da. Bilo je nekada i onda smo ustanovili da to baš i nije najsvrsishodnije i najproduktivnije, pa sam ja rešio da to ipak bude položaj 0. Da. Sad, s druge strane, kad smo došli do toga, onda upoznali smo se sa ljudima iz Gvint pivare, dakle jedna kraft pivara beogradska, koji su bili izuzetno otvoreni za tu ideju, pre svega zato što je predstavljala novinu, nije bilo crvenog piva kod nas. A mi smo opet insistirali na crvenom zato što je to tipično baš irski, u krajnjoj liniji. I sad oni koji se sećaju, nekada je kod nas u jednom kratkom periodu jedno od popularnijih piva bio Kilkenny, a otprilike u isto vreme se pojavio i slovački červeni drak, koji je bio sjajan isto. E sad, na konto toga se rodila ova ideja. I onda, ajde kao da pravimo recepturu koja bi vukla na taj Kilkenny, ali da bude malo drugačija. I onda smo otišli u Dublin i ustanovili da oni uopšte nemaju Kilkenny. Recimo, Kilkenny se u Irskoj uopšte ne zove Kilkenny, Kilkenny beer, nego se zove Smithwick's. Dakle, isto pivo, samo za dva tržišta, ima dva različita imena. I onda dok smo mi došli do toga, ovo je ono, je li isto je, šta ćemo mi da uradimo? I onda su ljudi iz Gvinta ponudili recepturu koja je dovoljno drugačija da zadrži sve ono dobro Smithwicksa, odnosno Kilkenny-a, a da bude dovoljno svoja, da bude Orthodox Celtic Irish Red. To nešto, ja sad ne mogu da budem 100% siguran šta je, kažem, ali to nešto je taj dodatak koji vuče malo na karamel, malo ga ublažava i daje mu tu neku specifičnu notu. Opet kažem, ja nisam baš prehrambeni tehnolog da bi se celu tehnologiju prepričao, ali to je onako ukratko. A ni pivopija da bi mogu iskustveno da pričaš. Mogu samo po sećanju. Da. Tako da, gde se može u Novom Sadu probati ako igde? Znam da ga je bilo u lancima Rode i Ideje u nekom trenutku, čak i u Tempu, ali ne mogu da potvrdim da ih ima na točenje u ovim, kako se zove, u kafićima. Odnosno kafanama ili kako god već, u pivnicama. Ali svakako da flaširano može da se pronađe u velikim lancima.
Kad pričamo već o vašom, liniji piva, kako god to da nazovemo, meni tu dosta interesantan je taj širi kontekst cele te priče u smislu koliko je i da li je i kako ti na to gledaš, cela ta ekspanzija craft piva, industrije craft piva kod nas dala neku novu razvojnu šansu vašem bendu i za nastupe kao bendu koji može neko da se identifikuje sa celom tom kulturom i tim pokretom. Pa znaš šta, nas je u startu odredio Drinking Song. Da. Jer to je M prva autorska, M je automatski povukla na to. A sad s druge strane, ti kad pogledaš Irish folk, odnosno kompletnu irsku muziku, ti imaš samo par tipova pesama. Dakle, imaš rebel songs, imaš one klasične, ljubavno-istorijski i tako dalje, i pub songs, odnosno drinking songs. I to je praktično trećina celog repertoara, celog opusa i tako dalje i tako dalje. Ali neko čini pogotovo ta craft piva mi je taj fazon. Naravno, pa zato što je, znaš, mislim, kad pogledaš ne samo Irsku, nego i Nemačku, i Belgiju, i Francusku, craft piva su ono što krasi te pivske scene. Da. Znaš, jer to su ipak neka piva koja su tu nastajala u manastirima, u malim mestima, maltene svako svoj kazan ima, pa ajmo, svako pleme ima svoje pivo, jel? I to je ono što je karakteristično i što pamtiš. Nećeš ti zapamtiti Heineken ako ga popiješ u Istanbulu. Naravno da nećeš. Ali neko lokalno craft pivo sigurno hoćeš. I to mi je, mislim, to smo ukapirali otprilike negde 90 i neke kad smo bili na Krfu. Upoznali smo se s nekim Mircima i niko od njih nije pio ta piva koja su uobičajena za bilo gde u svetu. Aha. Ne, oni su dolazili sa idejom dajte mi lokalno pivo. I uvek su na taj način pristupali tržištu, odnosno mestu u koji su išli. I tu je negde u stvari i začkoljica. Po tome pamtiš i podneblje na kome si proveo neko vreme. I povezuješ ih prosto. Vratit ćemo se malo na početak sada, išli smo malo s brda s dola, roller coaster što se kaže, ali ovo jeste pitanje šablonsko, onako leksikonsko pitanje za svakog gosta koji dođe, ali kod tebe će sigurno da bude zanimljivo koliko god bilo tipsko i možda zvučalo, da kažem, i dosadno, ali odrastanje u Beogradu 70-80. godine u poređenju sa ovim danas, ti si neko ko je odrastao na Tašu, jel tako, promenio si nekoliko lokacija u Beogradu gde živiš i kako bi uporedio ona vremena sa ovim? A tu ćemo onda dođemo i do muzičkih početaka. Mislim, lep je uvod za neku dalju razradu priče, ima smisla. Pazi, moja prva sećanja se odnose na Smiljanićevu ulicu. Dakle, to je ulica koja spaja Hotel Metropol i Univerzitetsku biblioteku sa Njegoševom ulicom s druge strane. Dakle, u centra grada. Ako ti kažem da tih 70-ih ranih, dakle 72. 3. 4. si mogu da pustiš decu na ulicu da igraju fudbal i da ti prođu 3 kola dnevno i da ti ne brineš šta će se desiti sa tom decom, onda možda shvatiš kolika je razlika. Ja znam kad su meni klinci odrastali, moja majka je bila u fazonu, nemoj slučajno da ih pustiš same na ulicu. A ja imam ono sećanje i negde mi to znaš, bude baš onako, ne bude mi sve jedno. Bilo je sjajno s jedne strane, s druge strane kad se setim, znaš, ono, kao imali smo jednu vrstu žvaka, 2 vrste čokolade i tako dalje i uopšte nije bio, nikome ništa nije nedostajalo. To je ono što je najveći. Jednu vrstu piva. To je ono što je to je ono što je cringe u stvari. Da. Nikome ništa nije falilo, a svi su nešto kukali na to vreme. I sad kad sa ove tačke gledišta vratiš film, znaš, evo vratite me, nemam nikakav problem. A da li onda uvek, kako da kažem, idealizujemo vremena koja su prošla, a kukamo nad onima u kojima se trenutno nalazimo? Verujem da. Postojalo je jedno istraživanje, u stvari određeno jedno istraživanje, mislim da su Britanci to radili, koje je kao rezultat donelo saznanje da je većina, recimo, Britanaca kao najsrećniji period opisala upravo te 70. godine, a većina je kao lično
lično najsrećniji period opisivala što detinjstvo, što teenage doba. Što znači da je logično da se tog vremena kad si najradoznaliji, najluđi i sve ostalo, sećaš sa posebnom nostalgijom, jer tada si stvari doživljavao mnogo burnije nego kasnije. A to je to, da, eto, između nas dvojice otprilike neka jedna generacija, a recimo, ovo će ružno da zvuči zbog ljudi koji su iskusili lično nesreću u tom periodu i nije baš popularno reći, ali prosto eto, shvatit će ljudi da ne mislim ništa loše, meni je bombardovanje bilo, taj period pamtim kao jako lep, zato što smo bili non stop napolju, družili se, znaš. Uzeo si mi reći iz usta, bukvalno znam ljude koji to isto tvrde, a znam i ljude koji se kunu u 90. Ja 90. ne mogu smisliti. Znaš, tako da... Pa ja sam se kunuo zašto sam bio tada klinac i sve ti je lepo kad si klinac. Zato ti kažem, upravo to. Znači ti se u stvari sećaš svojih iskustava, ne sagledavaš to realno. A sad da li je hladni rat 70-ih... Sad da pitamo moju kevu da li se kune u 90-ih. Pa to, ali da li je hladni rat 70-ih bio manje ili više opasan od ovog hladnog rata koji se dešava ili koji nam tek predstoji? Znaš, to nemamo pojma. Jer mi nemamo odnos prema tome. Kako je onda došla kod tebe, eto, pomenuo si rane 70. 80. odrastanje, centar Beograda, gde se tu ubaštrala muzika i kako je uticaj iz kuće ili si pokupio negde u društvu? Kad si počeo za to da se interesuješ, čime se baviš? Te uticaje tad smo kupili sa svih strana. Dakle, iz kuće svakako, slušala se muzika kod mene u kući naveliko, naširoko, imali smo gramofon i svašta smo slušali, znaš. Moj čale, recimo, je voleo negde neki onako... Znam da je voleo Fats Domina, to mi je negde ostalo ovako, a s druge strane voleo je Vlaška Kola, znaš, ti poveži džez i ili rani rock'n'roll i mada kad malo dublje posmatraš Vlaška Kola dođe do heavy metala, ali to je neka druga priča. S druge strane, moja majka je više volela neki to zovu klasičnom nekim umetničkom muzikom i uvek je navijala za tu stranu, tako da sam ja puno vremena proveo u pozorištima, gledajući i opere i balete i ostale stvari, tako da moji uticaji su raznorazni. A najveći boom u moje glavi kao klincu se dogodio kad je izašao Highway to Hell. Posle tog albuma više ništa nije bilo isto. To je bio taj prvi. A ja sam tada imao, to je 78. godina, znači ja sam imao pred kraj godine negde sam ga čuo, znači imao sam možda punih 9. Posle toga je mali Celtic pustio kosu. Kad krećeš da luduješ, da šiziš. Kad krećeš se baviš muzikom? Odmah. I na koji način? Odmah sam tražio u 4. razredu da me upišu na gitaru i onda sam ja kao išao paralelno u muzičku i u osnovnu školu i kao bog zna kako bio neki gitarist i tamo. U stvari sticajem okolnosti sam ja frontman Kelta. Ja po logici stvari sam trebao da nastavim da sviram tu gitaru, međutim nešto drugo me je odvuklo na drugu stranu i na kraju krajeva, mislim stvarno pevati irski folk, a da ne voliš to ne može. Naročito ne u onim uslovima, ali dobro sad... Jesam u pravu ako kažem da Kelti nisu ni imali frontmana ili sam pobrkao lončiće iz nekih... Nisu. Da, to je bio prvo instrumentalna priča samo. Da, do sada ja sam prvi i jedini pevač, odnosno frontman. Ja više volim da kažem frontman nego pevač. Da. A pre toga je bila instrumentalna prvo 3, pa 4 i onda smo konačno došli na 5 i onda smo nastavili dalje. A kad već pričamo o tim velikim lomovima muzičkim u glavi, AC/DC se desio. Desio se, u jednom trenutku mi se desio Yngwie Malmsteen. Ali zašto? Zato što pao mi je šaka drugi album. I tu je Yngwie svirao par klasičnih tema. I meni se tu vratio film, onako kao bumerang. Znaš, kao to nešto sam čuo nekad negde u pozorištu, a može se svira i ovako. Wow. Show. Onda se, u sklopu svega toga, kad otkrivaš sve i svašta, onda se desio Thin Lizzy. I onda se desio Black Rose. I tad kad sam čuo Black Rose, ja mislim da je to bilo moje prvo pravo upoznavanje s irskim folkom. Jesam ja pre toga slušao i Jethro Tull i rane Ceppeline, i Johna Remborna,
pa negde su se provukli neki Dublinersi, ali do tog momenta ja nisam na pravi način obraćao pažnju na to. Dakle, kad si mlad, više obraćaš pažnju naravno na buku, na stav, na dinamiku, na to nešto što te nosi, nego na samu umetničku vrednost ili kako god već. Koja je to godina? 80 i neka rana. Onda posle toga se dešavaju poksi. I tu je krajnji lom. Sa poksima je došlo i to da ću ja da odvučem na tu stranu. Da, zašto te to sve pitam, jer pokušavam da skapiram šta je sve vodilo ka Keltima i čime si se sve bavio dok nisi došao na radno mesto frontmana Kelta, čini mi se, ako se ne varam, ti me opet ispravi ako grešim, da je 94. prvi album, što će reći ti si tu već bio u nekim relativno ozbiljnim godinama, ako uzmemo u kontekst da si počeo jako mlad da se baviš muzikom, znači ti si sigurno 10 godina nešto petljao pre Kelta, a šta je to bilo, kakvi su to bili projekti? Pa gledaj, ja sam... Mislim, svi smo mi imali školske bendove. Da. To uopšte nije sporno. Čak imam jedan koncert na kojem sam lupao bubnjeve, to tek nema veze s mozgom. Ali falio je bubnjar drugarima, pa sam ja tu utrčao kao neka zamena, nema veze. Umeš da lupaš dvojku, umeš, sedi. Ti školski bendovi su u suštini bili nešto gde ti kao učiš osnove. Znaš, ali naravno, mi smo bili privilegovani u tom smislu što smo, nije bilo interneta i ono što si ti dobijao kao zvučnu sliku ili kao video zapis je bilo samo ono vrhunsko. Ti nisi mogao 86. da vidiš loš koncert na televiziji. Ne, gledao si Queen na Wembleyu. Gledao si u zimskom bioskopu, gledao si Elvisa i Beatlese. Znači, samo ono što je vredelo. I kupio si ono najbolje. Zato je ta muzika do pojave interneta i tako dalje, tih stvari, dok nije došlo do onoga svi mogu sve, bila kvalitetna i kvalitetnija. Sad, naravno, ne ulazim u to kako će ko da se izražava muzički ili vizuelno ili kako god već, ali mislim da je to jedan od razloga zašto se uvek vratimo na muziku 80-ih ili 70-ih ili 60-ih kad pričamo o najboljim albumima, o najboljim pesmama i tako dalje i tako dalje. Sad, naravno, ti školski bendovi nikad nisu nešto, bog zna šta, značajno uradili, međutim, godinama kasnije se dogodio Despot, taj album, te moje heavy metal postave iz 80 i mislim da smo mi 86. 7. bili prilično aktivni. Međutim, nažalost, od svih ljudi koji su bili u Despotu te 86. 7. Samo sam ja ostao u ovome i to je na neki način i moj tribut njima. Neki dečački san sam ja ostvario, dakle, snimio sam heavy metal ploču i molim lepo. Koliko imaš vremena danas za to? Je li aktualna priča i dalje? Stoji mi u glavi drugi album, znači već neko vreme. Aktualna će verovatno uvek biti, zato što imam nezavršenu priču. Ali verujem da će pre ili kasnije i to da se dogodi, samo pitanje je kada. Imam još nekoliko stvari u glavi koje bih jako voleo da isteram, ali o tom potom, ne bih da trčim pred rudu. I samo da se vratim opet na ovo. To iskustvo sviranja u tim bendovima garažnim, ajde uslovno rečeno da ih tako nazovemo, ali gledanja vrhunskih koncerta je u stvari u kombinaciji dovelo do ovoga. Jer Irish folk svirati 90 i neki u Beogradu, evo citirat ću mog kuma Mišu koji kaže čekaj, šta ćete svirati? Kakvu bre irsku muziku? Pa kome ćete to svirati? Znaš, i sad 30 godina posle, znaš, ono kaže Miša, kako ja nisam bio u pravu. Znaš, to je to. Bitno je samo negde, i dalje tvrdim, negde verovati u priču. Terati svoju priču. Ja sam najnezahvalnija osoba što se tiče obaziranja na tuđe primedbe. Zato što ovo, pomenuo si radno mesto, ovo nije moje radno mesto. Ja ovo radim zato što volim. Moje radno mesto je na Radio Beogradu. To je nešto drugo. Volim i to, ali to nije ta priča.
I uopšte cela priča sa radijom recimo je došla kao backup. Ako ne uradim ništa sa muzikom na bini, uradit ću u studiju. I onda ja sam praktično podsvesno se školovao za to da ostanem u zvuku na ovaj ili onaj način. I uvijek je sve vodilo ka muzici. Ja i dan danas do duše recimo ne volim video format, ne volim video spotove, koncerti su nešto drugo, to je sasvim druga dimenzija. Da ne moramo da snimamo spotove, ne bih nikad ni snimao, jer negde i dalje mislim da se muzika prvenstveno sluša i to je to. I evo ti jedan primer kad sam ja u stvari stvarno došao do potvrde svega toga. Rainbow Rising, jedan od onih albuma koji definišu prelaz između hard rock i heavy metala. Dakle, postavu u kojoj su Ritchie Blackmore i Ronnie James dio zajedno. Da ne nabrajam sad sve ostale. Ja sam dobio tu ploču dosta kasnije. Dakle, ona je izašla 70 ako se ne varam 6. Ali ja sam je slušao onako kako treba da se sluša tek negde u srednjoj školi. Znači, od negde 84. recimo. Tačno znam, bio je sumrak. Došao sam iz škole, pustio, stavio na gramofon. I sad kad si klinac, naravno, naučiš rulet. Šta će ti dnevno svetlo? I počinje Terror Woman A1 dan danas. Svaki put kad pustim tu pesmu se naježim. Ta radost otkrića i reakcije na to nešto definiše u stvari 70 i 80. Uspevaš li danas 30 godina nakon Kelta, a i mnogo više godina nakon tvojih muzičkih početaka da otkriješ tako nešto novo s vremena na vreme? Retko, ali da. Međutim, šta je sad... Jel te to u stvari i dalje, da li je to nešto što te i dalje drži u... Što me vozi? Da, vozi. Pa naravno. Ja se uopšte ne libim da ako mi se nešto dopada, da sedem u kola, odem na koncert u Budimpeštu, odem u Beč, odem bilo gde ili u krajnjoj liniji pa ne propuštam ovde. Znaš, kad ti neko dođe pa ti svira ispred nosa, a ti kažeš ko mrzi me da idem, to stvarno besmisleno je. Od novih bendova stvarno ne mogu sad da, mislim, znaš, kad kažeš noviji bend, meni su novi bendovi svi posle 2000. I onda, znaš, koji god da ih pomenem, ovi sadašnji klinici će reći, pa oni su maturi već 20 godina. Recimo, da se zadržimo sad na metalu, recimo, mislim, to mi je negde najbliže. Powerwolf me pomerio iz mesta. Apsolutno. Novi kreator je najbolji kreator album koji su snimili u zadnjih 20 godina. Začudo, nova Metallica mi se dopala. Ja nikad nisam bio neki fan Metallike spektakularan. Više sam uvek voleo evropski metal od američkog, ali recimo nova Metallica mi je nešto što je prilično sveže. U stvari imam ja i za to objašnjenje. To je ona Metallica s početka samo s modernom produkcijom, pa onda zvuči novo i sveže. A što se tiče još mlađih bendova, tu stvarno po nešto mi se svidi, ali se to zadržava na nivou singlova, retko kad na nivou albuma. Jedan, evo ti tipičan primer za to da se nešto dopadne, na prvu loptu, ali niko nema pojma o tome. Pre ne znam koliko godina, sad ne mogu ni ja se setim, u Londonu, natrčim ja u His Master's Voice-u na Oxford Streetu na promociju drugog albuma grupe Rialto. I sad, kažeš grupa Rialto, niko pojma nema šta se dešava. A to je, po mom nekom mišljenju, po meni, bar po senzibilitetu ili čemu god već odgovara, najbolji Britpop album, ne album, nego band svih vremena. I oni ljudi imaju 2 albuma, nekih par projekata tu levo, desno, ali su snimili to nešto i ti se na to napecaš i gotovo je. I kad kažem 2 albuma, jako često mi se desi da ti bendovi koji me kupe, recimo Answer iz Belfasta pre neku godinu, 1-2 albuma i ćao, nema ih. Sad, da li je to usud ovog vremena da ne mogu da istaraju kompletnu ideju do kraja zato što svi robuje nekim, hajde da kažem, komercijalnim uspesima diskografskim, ili ne, to je drugo pitanje, ali novi bendovi čini mi se da nemaju
strpljenje i entuzijazam u onoj meri u kojoj su imali i menadžeri u onom trenutku i sami muzičari. Prosto ne teraju do krajnjih granica ono sa čime krenu. Pominješ nova izdanja nekih velikih bendova i uopšte kad pričamo o toj temi novih albuma, vi niste bend koji je, ajde tako kažem, neko ko je u hiperprodukciji, znači za 30 godina je to koliko? 6 albuma od proseku na 5 godina, ali s obzirom da je poslednji iz 2017. reklo bi se da vam je vreme. Da li radite nešto na tom planu ili je još rano? Pazi, već neko vreme stalno nam je presija da konačno izbacimo live album. I sad konačno smo pred tim objavljivanjem tog albuma, jer mi smo prevashodno live band. I kad kažeš live band koji nema live snimak, nema live ploču, stvarno zvuči kontradiktorno. 2018. kad smo se vratili iz Dublina, te godine smo bili tako usvirani da je recimo Beer Fest te godine zvučao kao da sviramo na Wembleyu i kao da smo Metallica. Tako ste zvučili kod nas, sećam se. Ne, slažem se, dobro, mislim sad skromno ili neskromno, mi se trudimo da uvek tako zvučimo, pa sad. Ali taj to je baš 18. Sticajem okolnosti, sačuvali smo kanalne snimke tog koncerta i to je nešto na čemu radimo već neko vreme, prosto da ga izmiksamo na onaj način na koji to zaslužuje da bi bio objavljen na vinilu pre svega. I to nam je prvo sledeće što ćemo da uradimo. Ušli smo u vežbaonicu, u teretanu, u zvučnu, par puta prošle godine, pod kraj godine, i pomaljaju se neke 2 pesme koje bi mogle da budu, sad da li single, ja bih volio single ploču recimo. To se nije videlo ovde dosta dugo. Da li će to sad prerasti u album ili ne znam, ali generalno mi stvarno nemamo neku presiju objavljivanja novog albuma. Možda ćemo ići single po single. Možda ćemo jednog dana objaviti taj neki 7. album. Možda i nećemo. Ali u svakom slučaju nešto se tu krčka. Pa sad kad će da izađe... Ali imate zicer sledeća godina, 3 decenije benda. Ja ne znam koliko ti robuješ tim jubilejima. U stvari, prošla je. Pazi sad ovako. Da. Ja sam računao od albuma, My Bad, što bi rekli, da. Pa ništa, evo da te poslušam. Onda je već bila, je li tako? Ne, pa onda ćemo sledeću godinu proglasimo 30 godina diskografske karijere. Eto. Znači, onda slavimo 3. put 30 godina. Bravo, hvala ti na ideji. Nema na čemu. Inače ste definitivno, mislim, koliko ja to laički kapiram, bend koji shvata i tekako važnosti dobrog PR-a i marketinga i neko ste, ajde da kažem, možda je glupo reći retki su, ali nisu mnogo česti bendovi koji traju 30 plus godina kod nas, a koji su i tekako u korak sa vremenom i što se tiče modernog sajta, prisutnosti na platformama, Deezer, Spotify, sve kako treba, sve pod konac i dosta vodite računa o tome. Opet se ograđujemo od toga, to stvarno nije moj svet. Ali kogod da vam to radi kako treba. Tako je. Prosto ja volim da, pomenuo sam ti to u jednom trenutku, to je sad evo trend, vidim i po radiostanicama, po televizijama, svi mogu sve. Može voditelj sam da montira svoju emisiju i da snima i da se priprema i ne može bre. Ama ne može. Ne mogu ja da budem i Schneider i Kujundžija u isto vreme. Dakle, svako zna svoje limite, svako zna gde je dobar i šta dobro radi i šta ne ume da radi. To što ne umem da radim, ne radim. Prosto dam onome ko to bolje radi. Mislim, što ja ne sviram gitaru u Keltima? Eto zato. Zato što Vlada to bolje radi. Mislim, vrlo je jednostavno. Dakle, kad tako postavimo stvari, onda dođemo do toga. Da. 6 albuma, pomenuli smo, eto, krčka se nešto novo, znaš kad pevaljki kažu svaki album, svaka pesma je moje dete, vaši albumi su, opet kažem, laički, mislim, to što se ja, eto, sticajem nekih okolnosti nalazim. Ali svi lažu, pazi, ali svi lažu, svako ima omiljenu pesmu. Pa to sam baš da te pitam, kažem, eto, to što se ja sticajem okolnosti nalazim na nekom čelu nekog muzičkog festivala je više paradigma negativne selekcije i greška sistema nego što stvarno treba da je tako, ali i tako kao laik mogu da vrlo lako primetim da su svi ti albumi, prilično žanrovski različiti. Bar ih ja
tako doživljavam. Da. I koji bi ti izdvojio kao najomiljeniji i koji od tih, ajde kažem, pravaca i fazona koji ste furali u toku ovih 30 godina tebi nekako najbolje leži? Jer bilo je tu i malo tradicionalnijeg zvuka i malo tvrđeg zvuka i alternativnijeg, i gotik, tako je. Izleta raznih, da. Razni ljudi su različito doživljavaju te albume. I dan danas znam ljude koji se kunu u Moment Like a Longest Day kao najbolji album koji je ikad objavljen na ovim prostorima. Dakle, ljudi koji su skloni alternativnom zvuku. Znam ljude koji prva 2 albuma kuju u zvezde u rangu najboljih albuma Pogsa. Ja prirodno sam najzadovoljniji onim što poslednji uradiš. Mislim, to je negde verovatno i logično, jer si primenio sve ono što nisi znao u datom trenutku pre toga. Sad, naravno, ne znam na što bi ličio, recimo prvi album kad smo ga sad ponovo snimali, sa svim onim što smo naučili umeđu vremenu i sa ovom modernom produkcijom i u današnje vreme, ali... Ste razmišljali da probate? Pa nije da nisam, znaš, ali više se to odnosi na same pesme koje prearanžiraš pa ih sviraš uživo i one stvarno dobiju neku drugu dimenziju. Evo konkretan primjer, Foggy Dew, sada na koncertu je potpuno drugačija pesma od one koja je na albumu. I nosi neku drugu energiju, mnogo je energičnija, bombastičnija, mnogo je više rebel, kao što i treba da bude. I onda nije da nisam razmišljao, čak sam u jednom trenutku imao ideju da uđemo u studio i da na keca odsviramo ceo Kel Strike Again. Bez dodatnog peglanja i ovamo, da bude studijski live album. Sad, da li ćemo to nekad uraditi, ne znam, možda i hoćemo. Nikad ne reci nikada, ali recimo ta ideja mi je vrlo, vrlo privlačna. I ono kad sam ti rekao, svako ima omiljenu pesmu, sve pesme su kao moje dece. Jesu, ali uvijek imaš neku jednu. Ali koja je prvo dete? Pa nije prvo, ovo je čak među posljednjima. Ali s druge strane, nije ona nastala preko noći za Many Mouths Shut, ona je nastala i ranije. Moja lično omiljena je King of the Hill. Jer ona govori nešto... U stvari neću da vam kažem o čemu govori, čitajte tekst. A meni je na tragu nekog senzibiliteta koji, govorim o tekstu naravno, senzibiliteta koji je krasio Jethro Tull u onom najsjajnijem trenutku njihovom. Sad, vrlo neskromno ovo zvuči, ali to je meni negde bila ideja vodilja. A kad pričamo o najkompletnijoj pesmi, verovatno je Far Away. Jer je ona u isto vreme sve što treba da bude. Dakle, i underground, i alternativa, i mainstream, i tekstualno dobra, i aranžmanski dobra, i tradicionalni rock, i sve. Znaš, tako da možemo da posmatramo iz različitih uglova različite pesme, ali opet kažem, uvek neku voliš više i više voliš da pevaš i više ti leži i tako dalje i tako dalje. Recimo, kad pričamo o King of the Hill, ona momcima iz benda najmanje leži da je sviraju uživo. Ali to ne menja moj stav prema toj pesmi. Nasuprot tome, imaš pesme koje ti nikad ne bi pale na pamet ovako da ih staviš na regularnu set listu, ali koji zvuče toliko dobro uživo da ih pevaš iz večeri u veče zato što su takve. Zato što su prezentne i zato što na kraju krajeva publiku pogađaju na taj način na koji publika to očekuje i želi da doživi. Koliko često se desi da odstupite od set liste jer vam tako dođe, što se tiče možda... Ne prečesto, ali ne ni preretko. Nekad se desi da u sekundi odlučimo odsviramo nešto. A opet kažem, uvažite nekad neku želju iz prvog reda, pre bisa, mislim, tu i tamo. Zašto te to pitam? Eto, zanima me prosto neko ko je bio sinoć u Beogradu u Domu omladine i eto, toliko je zagrižen fan da će da dođe i večeras u Novi Sad. Šta može da očekuje različito u ta dva koncerta? Koliko se uopšte vaše svirke žanrovski razlikuju jedno u odnosu na drugu? Znaš, ja ne mogu da pričam o tome, ja sam slušao nekoliko puta, ali nikad vezano. Da, ove dve se konkretno neće mnogo razlikovati, prosto zato što su prostori slični. Da je prostor drugačiji, verovatno bi se nešto drugo ubacilo,
drugačija bi dinamika koncerta bila. Zamisli da je sedeći koncert, recimo. To je potpuno drugačije. Mada, onda dođeš vratimo se u 2000. godinu i onda kažeš, jao, Sava centar 2000. godine, pun bio, rasprodat i proglašen u onom trenutku za koncert visokog rizika. Tad se dešavalo sve i svašta, mislim, to je pred 5. oktobar, jel? Da. I u tom trenutku Sava centar 3700 sedećih mesta. I Super. ja posle druge pesme mrtav ladan, a tadašnji direktor Sava centra, Đorđe Milutinović, inače moj prijatelj veliki, kaže, nemoj, molim te, samo pravite neke ekstese, kaže, policija je na sve strane. I ja rekao, dobro, nećemo, kad smo mi pravili ekstese? Ja posle druge pesme, mrtav ladan, kažem, rekao, je vas neko slagao da morate da sedite? Samo viš oko, svi napred, a obezbeđenje je ono konfuzno, gde ćete? I sad to nastaje tu sad potpuni haos i ja mislim da sam ja jedini čovek, ispravi me ako grešim ili nek me ispravi već neko ako zna da nisam, koji je napravio stage diving u Sava centru. Ali šta je paradoks cele priče? Ja skočim, dočeka me publika na ruke, sve u redu, vraćaju me nazad i obezbeđenje neće da me pusti na binu. Pošto oni ljudi uopšte nisu gledali, nemaju pojma ko svira. Mislili su da si neko iz Ma masa. da, gde ćeš ti? Preko idem da pevam. Kaže, šta ćeš ti da pevaš? Tako da, potpuni haos je bio. Da. Nemamo, nažalost, još previše vremena. Rekao si da imaš nekih obaveza sa sličicama, je li tako? Posle, a moramo to prosto uvek imam. preletimo još skupljam sličice od Mihe na 74. velikih i bitnih celina. Jedna od njih je definitivno ova vaša poseta Irskoj 2018. godine. Eto, mene zanima kako je, da li je viza tu bila prepreka ili neki lični razlozi, tvoja odluka, nemogućnost finansijska, šta god, kako je moguće da do toga nije došlo ranije? Znaš kako, Irska... Mislim, verujem da ste ipak imali uslova. Možda ne da se svi poklopite, ili je možda bila ideja da nećeš da ideš sam, nego idete jedino ako budete išli svi zajedno. Ne, sam da idem u tom nekom muzičkom smislu, to ne dolazi u obzir. Ili svi ili niko. Hajde opet da se vratimo na, mislim, najbolje poznajem tu heavy metal scenu, pa onda iz nje crpim primere. Kada su Dimmu Borgir svojevremeno pregovarali za koncert u Srbiji, odbili su da dođu iz sledećeg razloga. Nismo diskografski prisutni na vašem tržištu, nemamo uvid u to koliko smo popularni, da li smo popularni i šta će se tu dešavati. Što je sa neke komercijalne ili kakve god, na kraju krajeva i ljudske tačke gledišta, vrlo opravdano. Mi nismo diskografski prisutni na zapadu i tu je ključ cele priče. Nama je trebalo mnogo da se otključa neka švajcarska, neka nemačka, šta god već. Englesku još nismo otključali. Irsku, oni su znali za nas, ali i dalje niko nije bio spreman da rizikuje. Dok se nije dogodilo to 2018. I nažalost, posle se dogodio COVID ili šta god već, pa je bila je u planu jedna veća turneja po Irskoj. Ja se nadam da ćemo, možda ne ove jeseni, ali sledeće, da konačno i to uradimo, da ne bude samo Dublin, nego da budu i Cork, Dublin, Galway i šta je bilo četvrto, ne mogu se setim. I da se odsvira ta turneja, ali uspeh tog koncerta u Dublinu je nesporan. Kakva je bila struktura publike? Su naši ljudi uglavnom ili, ajde da kažem, pola. Kažem naši, mislim na ljude generalno s ovih prostora, mislim više ima Hrvata u Dublinu, pola Slavonije tamo. Sad možda i ne. Jel? Sad možda više i ne. Ne znam. Kažu da se dosta njih i vratilo. Pola u principu, s tim što znam, mislim sad to je sticajem okolnosti, to su neke moji uplivi u navijačke hardcore ekipe po Glasgowu i Londonu, pa su ljudi iz Londona i Glasgowa došli u Dublin. Znaš kako, ja nisam znao da mi imamo fan club u Dublinu, recimo. Pojma nisam imao. To mi se već jednom desilo u Italiji. Fan club od naših iseljenika ili Irac? Ne, Irci. To mi se već jednom desilo u Italiji, nisam pojma imao, svirali smo od 2010. Ketski festival u Trstu, i došli su nam organizovano 2 fan kluba, jedan iz Sijene i jedan iz Firence. Ti bio šokiran. Znači, nemaš feedback nikakav.
Kao fan klub iz Sijene, ono, pozvano, znaš, kao, pokaži Sijenu na karti. I sad, da ne dužim to. U svakom slučaju, fan club... Da nisu igrali Euroligu, ono, pre 5, 6, 10 godina, ne bi ni znao da postoji otprilike. Između ostalog. Fan club iz Dublina. Mahom klinci, mladi ljudi, tinejdžeri ili jedva 20 i kusur neku koju godinu, koji znaju sve. Od reči do reči. Ne govorimo sad o tradicionalima, to je prirodno da negde znaju, ali znaju naše tekstove. Pa to, da. I odziv publike isti kao i bilo gde smo svirali. Ali najveći kompliment, i to stalno pričam kao krunu celog tog događaja ili šta god već, završi se koncert, sad mi stojimo tamo u klubu, pričamo, prilazi gospodin od svojih 70 godina koji onako na note, sa štapom, kravata i dobro reče, i sad Gruja i ja stojimo i Gruja dobro reče, kaže, dozvolite samo da vam čestitam. Na čemu? Kaže, znate šta, ja celog života slušam samo ovu vrstu muzike. Celog života slušam samo tu moju muziku. I kaže, vi ste uradili nešto što niko drugi nije. Ne sad bukvalno niko, ali od ovih modernijih bendova. Dobro. Kaže, vi ste sačuvali esenciju irskog folka i samo je obogatili rokom. Niste to bez veze ubacivali u punk matricu pa drljali po bini. Nego ste sačuvali esenciju i preoblikovali žanr tako da bude obogaćen, a ne osakaćen. Čovječ, koliko ozbiljan. I mi kao u fazonu jezik crveni tepih. A šta sad da kažem? Znaš kao, kad ti to kaže, ti kaže bilo ko, pa kao ajde, kao nema veze. Ne. Čovjek koji to živi, bukvalno. I onda shvatiš da si stvarno nešto uradio, ipak. I sad kad si prošao... Ali i dalje tvrdim da je to zato što smo mi tako pristupamo celoj priči, što ne pristupamo ovome kao poslu. Nego je to ono u što mi verujemo. Mislim, znaš, kad kažeš kao navijaju za Celtic, pa kako, pa šta, pa ja stvarno navijam za Celtic, ljudi. Znaš, uopšte nije floskula. Jesi pogledao na telefonu kako se završi? Dobro. I sad kad si prošao Irsku, posle te 2018. sigurno možeš da složiš kockice na jedan pravi način i sveobuhvatniji nego što si mogao. Pre si mogao verovatno samo da nagađaš. Koja bi bila ta veza između nas i Iraca koja dovodi do tako dobre reakcije naših ljudi na irsku muziku i na uopšte ceo taj fazon? Ne verujem da svuda prolazi na isti način. Dve stvari su tu jako bitne. Prva je, da kažemo, genetsko drevna, da je tako nazovemo. Mitologija i pa ne samo mitologija, mislim kompletna evropska mitologija kad je onako ogoliš do srži, dođeš do toga da je iz istog korena. Ali kad govorimo o Keltima, baš kao kompletnom tada narodu, verovatno, a sada grupaciji nacija, ti shvatiš da su oni sa Slovenima ili jako bliski ili su deo jedni drugih. Kad vratiš film u neko vreme s početka, recimo, hrišćanstva ili tu neku godinu, neki vek pre Hrista, ti shvatiš da su oni bili na istom prostoru. I shvatiš da je to nešto moralo da se primi i kod ovih drugih. Na kraju krajeva, možda i nisu ti drugi. Šta sad? Kelti su napravili Beograd. Sva DNK istraživanja pokazuju da mi imamo 18% keltskog DNK u našoj krvi. Znači nešto čuvamo u sebi, nešto je tu podsvesno. Ja verujem da je to jedan od razloga. A drugi je taj sociološko-istorijski kontekst. Nas i njih su oblikovale potpuno iste okolnosti. Samo što smo mi imali drugare Osmanlije, a ovi su imali drugare Anglosaksonce. I sve je isto i prosto čak su i oni reagovali manje više na isti način kao i mi ovdje. I onda kad ja otpevam, ne znam, Fields of Athenry, ja ne moram da imam sliku irskog broda koji isplovljava negde i tako dalje. Ja mogu da imam i sliku, šta ja znam, Tarena Novaka koga odvode u turski kazamat. Znaš, potpuno je ista matrica. Da.
verujem da se prepoznajemo na tom nivou. Sigurno, eto, pomenuli smo malo i mitologiju, dotakli smo se i uopšte ceo taj, ajde, a i kulturološki, da kažem, kontekst cele te priče, pa dobar je šlagvort za pitanje kako je došlo do toga da učestvuješ u pisanju knjige epske fantastike i da li nameravaš da nastaviš time da se baviš ili je ono bio one hit wonder priča? Nije one hit wonder, sigurno. Pa Miloševa ideja je bila u stvari inicijalna kapisla, ajde pišemo u 4 ruke, pišemo u 4 ruke. Tim što Miloš je pre svega pisac za decu. Tako da sam ja tu sad morao malo da neke druge stvari pokrijem, od geografije i mitologije one prave, pa čak i istorije, do nekog, da kažemo, pristupa i za malo stariju decu. I onda kad smo završili tu prvu knjigu, prvo je bilo zamišljeno naravno da bude samo jedna. Onda smo došli do toga da brate, imam u glavi i drugu knjigu. Kaže on, pa dobro, aj pisat ćemo i drugu, ne veze. Onda ja kažem, u stvari pre nego što smo došli, ja kažem imamo materijala više nego što bi moglo stane u jednu, dobro, pisat ćemo i drugu. Onda shvatim da ne može ne stane ni u dve, inače bi ta druga bila od 750 strana. Na kraju ispadne da će budu 3. I sad, rekao, dobro, pričamo nešto i ja rekao, super, bar neće bude trilogija, bit će tetralogija. Znaš, da ne bude, sad svi pišu trilogije. Da. A možda bude i kvintologija, šalim se. Za sada držim sledeće 3 nastavka u glavi. U planu je da vrlo brzo krenemo da pišemo i da završimo drugi deo. Ne da krenuli smo, nego da ga završimo, pa ćemo da vidimo koliko brzo ćemo na treći i četvrti. Mada verujem da kad krenemo na drugi, da će treći sam da izađe. Jer treći nas već vodi malo do Irske. Možda će biti prilike za neku novu posetu Irskoj. Ko zna? U cilju... Pa, što da ne? Prevodna literatura, moderna, sasvim okej. Ajde u ovo malo vremena što nam je preostalo čisto da protrčimo prosto u najavi samoj emisije sam rekao da si čovek mnogih interesovanja i da dosta dobro hendluješ taj multitasking i da stigneš nekako sve da uklopiš. Trebalo je to naučiti, ali dobro. Što se tiče fudbala, šta stigneš da pratiš u poslednje vreme? Evo vidim da si gledao. To me najčešće pitaju. Sem Celtica, naravno. To me jako često pitaju sad. Pa dobro, nije ni bez razloga, bio si čak i u matičnoj kući kao analitičar. Pa da, ali ja sad ispadoh ni kriv ni dužan fudbalski znalac. Što ja nisam u stvari, znaš. To što ja pratim pa kao znam neke stvari, što sagledavam neke stvari na drugačiji način od ovih silnih trenera i ne znam kako bi to nazvao, poznavalaca, ajde nek bude tako, fudbala, to je, verovatno je to interesantno. Ali daleko od toga da ja sad znam neku fudbalsku teoriju i da mogu da se nosim sa ljudima koji su škole izučavali za to. Sad, s druge strane opet, ja ne znam da je i kod njih pogodio unapred ko će biti poslednji evropski i svetski prvak. Ali znam da ja jesam. I to moja žena stalno potencira, kaže, pa ne, oni stvarno treba ukinu sve emisije, te zovu lepo ti kažeš, oni objave i završe tu priču, ne moraju ni da prenose. Mislim, niko nije rekao, recimo, nikome nije palo na pamet da će Italija da bude evropski prvak. Ja sam to rekao na kec. Zašto? Bonucci, Chiellini, tačka. Jedini ko je mogao Engleskoj da donese bilo šta je bio Kieran Trippier. Nije odigrao do kraja ni to polufinal. Ili final, šta beš? Predvideo si Argentince? Jesam. Ili ispratiš to nekad s nekim tiketom ili taj te porok promašio? Promašio, potpuno. Dobre. Igrao sam, bilo mi je interesantno na početku kad su se pojavile kladionice u smislu, ali ne u smislu dobitka, jer ja stvarno ne verujem u igru na sreću. Mislim to prosto kao strano telo, uopšte me ne dotiče. Ne verujem u sreću u tom smislu, verujem da svako treba da svojim trudom i znanjem zaradi ono što mu pripada. A sad to kao... Pa dobro, jel bar dojaviš nekima od ovih što veruju u te priče, pa jel te pitaju kao hobotnicu? Trudim se da uopšte ne namećem svoje mišljenje drugima. Da im predvidiš ishode nekih takmičenja? Ne, ali pa pituju me po medijima i onda to bude sasvim dovoljno. Ali da se vratimo na fudbal, ne znam, ja što se domaćeg fudbala tiče stvarno više... Nemam živaca da gledam. Ja nemam više živaca da gledam ni Ligu šampiona, dosadno je.
Znaš, ne mogu više gledam Manchester City. Gledam Paris Saint-Germain. Čemu to? Potpuno mi bez veze. Najinteresantnije sad mi je, evo, gledam Napoli zato što je prosto se desilo ono što se nekada redovno dešavalo u kupu šampiona. Ti u polufinalu imaš nekog outsidera iz istočne Nemačke. Imaš Steaua, imaš Crvenu zvezdu, imaš Dinamo Kijev. Pa zašto je ukinut kup šampiona? Da se to ne bi ponovo dešavalo. Tako je. Tako da to je jedan ozbiljan biznis na vrlo visokom nivou i meni je to kao takvo dosadno. Znaš. Pa onda bežiš i tu u neki vid alternative što se tiče praćenja fudbala, eto, i dalje mi je... sticajem okolnosti, kad smo dolazili ovde, pomenuli smo ono da pratio si rezultat, ne znam, Ofke protiv... Jesam, pa ja sam Ofkovac u principu. Da. Ja sam odrastao na dve tramvajske stanice od Ofkovog stadiona, ja sam Ofkovac, mislim, tu prosto nema dileme. I... Da, pratim Ofku u tom rezultatskom smislu, ne odem na svaku utakmicu, odem ponekad i pratim Timok Zaječarski. Pošto je moj čale svoje vremena igrao za Timok Zaječarac čovjek. Igrao je za Timok i onda mi to nešto... Sad će novi stadion tamo, jel? Da. Baš i to da vidim. Ne, stvarno ću da odem da vidim. Mislim, to nema greške. Evo sad za koji dan idem u Zaječar. Eto, od dva tima koja pratiš imaju dijametralno suprotnu priču što se tiče infrastrukture. Možeš li na Ofku kad odeš da sedneš negde, a da se ne izlomiš otprilike? Pa ne sedim, odem na jug. I onda ne sedim, da. Je li uopšte u funkciji bilo koja druga tribina? Jeste, gostujući idu na severnu tribinu, uopšte nije sporno. Mada južnu sad izbjegavaju da puštaju i obično smeste na onaj jugoistok, ali faktički to je deo istočne tribine. I tamo gde izlaze igrači iz tunela. I to je to. Poslednji put da sam video, recimo, da su pustili zapadnu tribinu je bilo protiv Vojvodine u kupu. Ne sjećam se sad više nikoliko. Ne znam za posle toga. Da, ja se sećam tog stadiona iz nekog perioda dosta davno, pre 15 godina i tad je bio u raspad stanju, a verujem da nije ništa uloženo. Pazi, tada se igrao i onaj, da li je to još uvijek bio kup UEFA ili je neko od evropskih takmičenja kad se igralo sa Atletico Madridom i sa Galatasaray. Galata, jeste. Kad je Šaranov branio ko lud. Jeste, to je to. Za sam kraj, eto, rekli smo 30 godina, nek to bude diskografskog trajanja benda, planovi za neki naredni period, a što, ajde kažem, malo možda iskače iz ove uobičajene matrice, jel, što se kaže nastupi, to su neke redovne stvari, ali šta je to što spremate, a da nije, da kažem, uobičajeno i tekuće? Ili imate, ne spremate, imate u planu? To ti je dobro pitanje. Pa, znaš šta, kao što sam ti rekao već i na početku, mi smo prevashodno koncertni bend. Dakle, što više svirati i što više iskoristiti vreme koje imamo. Znaš, mi nećemo biti mlađi, sigurno, za godinu, 2, 3, 5. Ne znam koliko je vremena ostalo, ali nameravam da svaki mogući trenutak provedem na bini. Sad opet kažem, koliko nam je toga ostalo, vidjet ćemo, ali mi ovakvi kakvi smo, ja ne sumnjam da bismo mogli još dobrih par decenija da izvučemo. Samo da nas posluži zdravlje. Postanete novi Dublinersi. Pa da, vidi, sad si u stvari rekao nešto što meni lično u stvari, što mene lično vozi celog života. Znaš, kaže, ko su tvoji uzori? Ja nemam idole, mislim, u tom smislu. Dakle, ne idealizujem nikoga. Postoje ljudi koji mi više prijaju, koji više volim, čiji muzički izraz više poštujem ili kako god već, više me radi. I kad pričamo o irskom folku, svi očekuju da je Shane McGowan u stvari taj koji je. On jeste alfa i omega modernog. On jeste možda najbolji, ne možda, sigurno najbolji moderni irski pesnik. Ali nije Shane McGowan taj koji je mene šejpovao u ovo što jesam. Ne, upravo suprotno, Ronnie Drew je. Dakle, Ronnie Drew, jedino što mi žena ne da pustim bradu. Ali vrlo bih rado to uradio. Onako, odelce, brada i dobar dan, kako? Hvala ti puno na ovom razgovoru, eto, srećno večeras, mislim, nema tu greške šta srećno večeras. Pa hvala ti, vidi, srećen,
ne volim da zavisim od sreće, ali nije na odmet. Ajde kucnemo. Ali nije na odmet. Upravo si. Da. Može uvek nešto da. Hvala i tebi još jednom, pa se eto, ako ne pre vidimo na nekom od narednih Blogstoka sigurno. Obavezno.